Kada već razgovaramo o stopalima, nekako moramo da pomenemo i pedikir. Mnoge žene tokom leta redovno odlaze u kozmetički salon kako bi bile spremne za letovanje, odlazak na bazene ili jednostavno zbog letnje obuće koju nose. Branka Lasković se nalazi u jednom kozmetičkom salonu i reći će nam da li uopšte može da se nađe slobodan termin u ovim letnjim danima. Miloše, teško, odnosno ukoliko želite termin za pedikir ili manikir, morat ćete makar nekih 10-ak dana ranije da zakažete i to ako budete imali sreće da birate baš željeni termin. I upravo u trenutku kada sam ja došla u ovaj kozmetički salon, već jedna devojka radi pedikir, što govori upravo i o toj našoj temi da im je jako važno da tokom leta imamo sređene nokte. Nataša, malo pre si mi rekla da ti je smena počela. Koliko imaš zakazano mušterija za ovo popodne? Od 7 do 8, zavisi koje su usluge u pitanju, tako da to je to. Od 7 do 8. Reci mi, tokom zimskih dana i letnjih, da li se razlikuje broj onih koji dolaze što se tiče pedikira? Što se tiče pedikira, pa malo je obim posla leti veći zbog nošenja otvorene obuće i odlaska na odmore, ali naši klijenti se trude po našoj preporuci da dolaze na 3 do 4 nedelje u toku cele godine. Reci mi, šta vam najčešće traže? Da li su to medicinski pedikiri ili je bitno, da kažemo, samo estetika, odnosno ulepšavanje, lakiranje noktiju? Pa u suštini najveći procenat su estetski pedikiri, ali postoji jedan deo koji su medicinski, to sve zavisi ko kakav problem ima i na osnovu toga se odlučuje da li je estetski ili medicinski. Koliko traje jedan pedikir? Sat i 15 minuta ili malo duže ukoliko postoji neki problem. I reci mi, da li vam dolaze muškarci? Da, oni dolaze, manji je malo procenat nego žene, ali dolaze i oni. Hvala ti najlepše na izdvojenom vremenu i samo mi još reci da li nekako u poslednje vreme više dolaze sada i starije sugrađanke ili su to uglavnom devojke, da kažemo, do nekih možda 35 godina? Ne, dolaze i starije sugrađanke. Hvala ti najlepše, ću te sad ostaviti da radiš, da ti ne oduzimam vreme, a ja sam razgovarala i sa našim sugrađankama pre ovog uključenja o tome koliko im je važno da im budu sređeni nokti, odnosno da odlaze na pedikir, da li to čine samo tokom letnjih dana ili i tokom zime i jeseni kada nosimo zatvorenu obuću, pa evo možemo da čujemo šta su nam one rekle. Sad treba da uradim, ne radim redovno, ali radim u suštini većinski, da. Da li ti je važno tokom leta kako ti izgledaju nokti, stopala, da li vodiš računa? Da. Mislim, tokom cijele godine mi je važno, ali ja kao leti najviše, jer se vidi. Koliko često ideš na pedikir? Pa mesečno, svakog meseca. Tokom leta, da. Zimi negujem, ali tokom leta obavezno da pedikir. Koliko ti je važno da ti budu sređeni nokti i stopala? Vrlo važno, da. Reci mi, koliko puta ideš tokom leta? Da li je to na mesečnom nivou ili kako? Pa uglavnom na mesec i po dana. Radim pedikir i uglavnom je to tokom leta. Zimi napravim pauzu zato što sam najčešće u patikama, uopšte u zatvorenoj obući, a leti zato što sam u papučama i otvorenoj i onda tad radim. Koliko ti je važno da ti budu sređeni nokti? Pa vrlo mi je važno. Moram da priznam da mi je vrlo važno, što se da primetiti. Da li sama sređuješ ili ideš kod kozmetičara? Ne idem kod kozmetičara, lakše mi je tako. Koliko često ideš? Pa idem jednomesečno. Da, radim pedikir. Da li tokom leta ili tokom cele godine? Radim tokom cele godine. Da li idete kod kozmetičara ili sami radite? Naravno, idem kod kozmetičara. I koliko puta idete? Pa idem mesečno. Mesečno, tako na 25 dana. Koliko vam je važno da vam nokti budu sređeni? Pa naravno da mi je važno. Žena treba uvijek da bude negovana i održavana.